Njegovi uzori su Nikola Tesla i Albert Einstein. Želi da pomogne ljudima tako što će pronaći načine kako da im olakša život. A njegov istraživački duh nikada ne spava. Remzi Zečirović je pronalazač koji za sebe ima već dva patenta. Nedavno je osmislio i novi izum sa kojim će se predstaviti na Tesla Festu. Ovaj izum čini jedinstveni da stvarno štiti jednu prostoriju, jednu kuću, objekat od vode, izliva vode i neće doći do nikakve štete. Da bi ovaj projekat uopšte funkcionisao, znači, treba mi glavni vod, ulaz u kuću, na koje se prikopčava jedan motor direktno tamo. Onak idu žice na senzore. Senzor kad primeti da ima problema sa vodom, iscurilo negde bilo što, čak i para, on daje elektronici signal i ventil zatvara. Na ideju da napravi uređaj koji će štititi građevinske objekte od poplava došao je pre više od 40 godina. Mnogo je putovao i pitao se šta će biti sa njegovom kućom ako ikada dođe do poplave. Pitanje koje jedan pronalazač sebi treba da postavi, ko što ja postavljam sam sebi, gledam da taj proizvod koji ja nudim u čitavom svetu svi trebaju, ljudi, svi. Znači sve zemlje treba da koriste to, ako to treba onda stvarno veliki uspeh. Remzi ima još mnoštvo ideja koje ne mogu da čekaju. U njegovom radnom prostoru otkrili smo da je jedna od najvažnijih osobina pronalazača radoznalost. Jedan pronalazač treba da ima recimo bar tri osobine. Znači, treba bi jogu da bi dobio neku sigurnost, doslednost. Ja spavam samo 2 sata već 50 godina i treba da ono što krene da i završi. Sve leži pred nama, samo ga treba uzeti. To je tako blizu. Njegov istraživački put bio je izazovan, ali ga je naučio važnu lekciju. Ideja koju imate nikad ne treba da pustite. Bez obzira koliko godina traje, 10, 20, čak i 50 godina, kad tad će doći ona glavna ideja koja će taj vaš projekt završiti. Znači, nikad ne odustati. Remzi ima još jedan moto kojim se vodi. Život nije pitanje vremena, već kako ćeš živeti u tom vremenu.